Ne radi kamera. Evo nas. Kako ovo se ubrza? Zavidio si da ti pržim krompir ili ćeš da jedeš ovo? Čuti? To ću. Da mrdiš sam. Neću. Ovo zaobrišem to. Da. Obrišem. Stavim novi. Kaži dole ono levo. Ovo? To, da. Ne. Ovo. Ne, to levo. To. Ovo. To. Eto. Prosto pa. Ovo se vidim. A zvuk ne radi. Pa, mislim da radi. Radi zvuk, pa mora da radi. Ovo znam. I dobar došli u još jedan snimak, ja sam David. Dakle, igramo Assassin's Creed. Koji je ovo Assassin's Creed, Ujko? Dvojka? Dvojka. Assassin's Creed 2. Čekaj. A ne mogu oružje da stavim. Možda čak ne možeš ništa. A kako mi stoji ovaj nož, a nema mač, dobro. Ja ne vidim. Gledaj, jesi vidio šta mi se pojavljuje? Mogu da prebijem nekoga. Kako, a šta ona pokazuje? Aha. Kako da trčiš? Eto. Ajde sad da vidim dok se snimili nešto. A pa čuti. Evo, alt tab, Da, alt tab, evo. Je snimim. jes. Ali malo si promašio ekran. Je, promašio sam ekran. Promašio sam. Mogu da gotovo?